Zašto mi ne možemo da kupujemo mobilne telefone u Americi? To je video o kome ću vam pričati sada. U stvari, pričat ću vam o tome u ovom videu, jer ste mnogi od vas me pitali i mnogi želite da znate da li u stvari možemo da kupujemo mobilne telefone u Americi, jer mnogi se interesuju, kažu da su mnogo jeftiniji mobilni telefoni u Americi. Što se tiče iPhone-a, ja mislim da je svuda ista cena, iskreno, samo recimo zavisi od plate, možda sada se na Balkanu misli da su najskuplji kod njih, u stvari u Srbiji, u Hrvatskoj i tako. Međutim, mislim da je svuda ista cena, sve zavisi od plate i od kupovne moći ljudi. Međutim, iPhone telefoni i drugi mobilni telefoni su, mislim, svuda ista cena, ali nije ni bitno sada koliko oni koštaju, jer svi mobilni telefoni koštaju mnogo i znamo da su skupi, pogotovo novi mobilni telefoni. Međutim, zašto mi ne možemo da kupujemo mobilne telefone u Americi? Mi ne možemo da kupujemo iz Evrope, ne mogu da se kupuju mobilni telefoni u Americi, zato što, verovali ili ne, u Americi ne postoji SIM karta, znači ne postoji kartica, pa vi izvadite američku karticu pa je zamerite sa srpskom, hrvatskom, bosanskom, crnogorskom ili slovenočkom ili bilo kojom drugom evropskom, francuskom, nije bitno. Zbog toga što u Americi je svaki mobilni telefon zaključen na tu mrežu i sada kada vi odete da kupite telefon u Apple, recimo, prodavnici, vi kažete želim tog provajdera, znači želim Vodafone, želim bilo koji provajder, recimo, imam ovde engleski, mogu da vam navedem, ali nije bitno uopšte. Znači, zavisi kog provajdera vi želite, vi kažete želim tog provajdera i onda vam oni zaključaju, u stvari daju vam tu mrežu, jer vi imate već ugovor sa tim providerom i tako vam Apple i svaka druga prodavnica koja prodaje mobilne telefone zaključa vaš telefon na tu mrežu i on više ne može da se koristi na drugu mrežu, može samo na tu mrežu, tako je to u Americi. I da nije tako, da nije zaključan, kod nas u Engleskoj postoji zaključani na mreži, recimo, međutim mogu da se otključuju, može mreža da otključa, pozovete telefonom i kažete želim da mi se telefon otključa i oni vam otključuju telefon. Ima ljudi koji to rade na divlje, jel, otključavaju mobilne telefone. Međutim, na američkim telefonima, znači na mobilnim telefonima koji su kupljeni u Americi, nemate šta da otključavate, jer su oni zaključeni na toj mreži i ne postoji SIM kartica, znači, tako da možete da ga otključate, ali ništa to ne znači. On i dalje nema SIM karticu, znači, američki mobilni telefoni nemaju SIM karticu, to je ono što je važno i što se razlikuju od drugih mobilnih telefona u svijetu i oni se tako prave za američko tržište i prosto jednostavno nije moguće da se koriste američki telefoni u drugim zemljama u svijetu. Naravno, mogu da se koriste one u celom svijetu, ali sa tom mrežom koju imaju, znači sa tim provajderom koga imaju u telefonu. I tako, mislim, ne znam da li ste to znali, ovo je jedan američki telefon, ovo je mali iPhone, jel? To je američki telefon i on je takav, on nema mesto za SIM karticu, on je zaključan na SIM karticu, na SIM karticu on je zaključan na neku mrežu i ne koristi se. Međutim, eto vidite, to je jedan od telefona. Tako da sam to htjela da vam kažem, da znate, da, mislim, ne pokušavate da kupujete kao jeftini telefon i da vas neko pređe na američkom tržištu ili bilo gde, jer jednostavno nećete moći da ga koristite kod vas gde vi živite. To možete da pitate ljude koji žive u Americi, više će da vam kažu o tome. Međutim, to je ono što ja sigurno znam, jer imam nekog ko živi sa mnom, a ko je iz Amerike i živi sa mnom već
znam dugo i mnogo osoba znam i na kraju to je proverena informacija, tako da imam i puno mobilnih telefona koji su ne samo ovaj, ali ovaj mi je najdrži, mali iPhone, i imam drugi iPhone telefona, međutim, to je suština, ne mogu da se kupuju američki telefoni, u stvari ne mogu da se koriste jer nemaju SIM kart. Eto, to je odgovor za sve one koji žele da kupe iPhone u Americi, jer kažu da je jeftiniji, ne mogu. Veliki pozdrav.